Just go for it. Više od 1000 zrenjaninaca strpljivo je čekalo u redu za besplatne karte za meč Milana Piperskog. Veće gužve ipak se nisu stvorile, jer je podela organizovana na 4 šaldera. Organizacioni odbor, na čelu sa Željkom Malušićem, odradio je odličan posao, tako da se ni poštovaoci Piperskog nisu mnogo smrzavali, iako su za svog idola bili spremni i na to. Ovih neugodnih minus 12 na zrenjaninskom zubatom suncu nije sprečilo oko 1000 zrenjaninaca ovoga jutra da dođu da sačekaju kartu za meč Milana Piperskog. Ima tu onih najstarijih koji se sećaju još mečeva iz Madisona, a ima tu i onih najmlađih kojih sumnjam da imaju lične karte još. Ali kao što sam rekao, ni ova hladnoća nikoga nije sprečila da se malo smrzne i sačeka kartu da bi pogledali meč svog idola. Evo šta su kazali oni koji su među prvima dobili ulaznicu. Punu halu i pobedu. Pa, boga mi, s obzirom na moje godine, propustili su mi ovi mlađi. Bili su uviđanja, kaže, ja sam ovdje najstariji, kaže, izvolite vi, deda, pa jedno za unuka, jedno za vas, karti tako. Za naše šampiona nikad nije teško. Očekujem da pobedi, da bude prvo i prvo evropski prvak, ali da dođe do svetskog prvaka, da bude na mene ili ja sam, sve što sam terao, istrao sam do kraja. Apsolutno, podrška maksimalna i puna hala, sigurno. Doćemo da podržimo Milana Piperskog, pa ja bih mu samo poručila da da sve od sebe, da pruži svoj maksimum, a pobjeda će sigurno doći. U redu za karte strpljivo je čekao još jedan naš uspešan bokser. Dobio se kartu, nije bilo teško, iako je hladno vreme. Svi smo došli da podržimo našeg sugrađana i dobrog prijatelja Milana Piperskog u novu pobedi i nadam se sledeće godine u borbi za evropsku titulu. Pa nažalost, ostalo je samo da perjanica bokserskog sporta bude Piperski, koji je zaista zaslužio sve od ovog grada i jedna ovakva sportska manifestacija da mu se i organizuje u Zrenjaninu. Jedino stariji zrenjaninci mogu da se sete bokserskih spektakala u hali Madison pred 5.500 ljudi, kada su mnogi ostajali napolju i visili po banderama i cevima. Zahvaljujući Milanu Piperskom, to vreme, makar na kratko, vratit će se u Zrenjanin, sada u novoj modernoj hali. Njegov dečački san tako polako dobija svoje stvarne konture. Ima li veće nagrade u sportskoj karijeri, barem za sada, jer Milan ne misli ovdje da stane.